Zdravo živo. Dobro večer, zdravo živo, pozdravljam svi. Prvo, ja nikoga ne sam izazvao, pravo da neći se tepamo. Ja. Hvala to je. Šta ste, kažem? Ja sam zaslužio da dobijem pehar i ništa da ne pričam. Majke mi, mene su teli utepaju zato što sam ispričao vic ako ste gledali Maksoviziju i ukinuli su. Od tad na Pink televiziju nijedna emisija ne ide uživo. A to je onaj vic za dve prostitutke kad šetaju po puti, razgovaraju kao... I razgovaraju jedna drugu, kaže, aj se učlanimo u jula, ovaj druga kaže, idi bre, kaže, mene sramota i ovo što radim, samo mi još to je fali. Ne za čukanje, mene mi je tad bilo pričukano dosta, ali za to te... Ozbiljno, ja sam posle se vadija, rekao, ma ne sam ja pričao za dve prostitutke, pričao sam za dve plavuše kako se vrćaju od slavu. Bila slava od Svete Nikolu, pa jele ribe. Pa kaže, ja jedna na drugu, kaže, ja sve podrigujem na ribu. A ovaj drugo kaže, popi, kaže, kiselu vodu malo da podriguješ na usta. To je u stvari tako je bilo, ne je bilo ko što su ga ni ispričali, ali dobro sad, ne sam ga ja se izvadim. I sad ja, kaže, sad mi pričaju uvijek što su mnogo pametni, znaš, što se plaše od političara, ja mnogo se ne plašim sve dok mi ne kažu da treba se plašim. Znaš, imam običaj ja tako u opštinu, idem kod predsjednika opštine po svoje mišljenje da mi kaže koje treba mislim naredni. Da ne pogrešimo dokle nam. I ja sad, kaže, patriotski vicevi treba pričaš. Patriotski vicevi, ja pitujem kakvi su patriotski vici. Pa je bem li ga, tako je nešto, kude je Srbin svi zajebe, nadmudri, i svi budu glupi, a on je mnogo interesantan. I ja sad, ajde Srbi, kude su najmudri. Znaš koje, mi smo mnogo mudri, balo majku, zadnje godine se vidi. I ja se setim neki vic, kao, ali tu mora učesnici da budu stranci neki, da bi Srbin ispada mudar. I sad ja uzneš Amerikanca, koji ga jebe, uzneš Amerikanca, Japanca i Srbina koji treba bude najmudar. Tako je. I sad pričaju ni kao Srbin, Japanac i Amerikanac, pričaju od mobilni telefoni. Znaš, ko ima manji mobilni telefon? Znaš, ko je manji, to je veći frajer, to je. Ranije je bilo drugčije kod mene, je bilo, znaš, koji si ima veći, on si bija glavni frajer u mene. Pa ne, ozbiljno. Ko je ono koji veći da ga ima na stal, da se posluži komšika, svastika koji stigne da ga iskoristi, tako? Ali sad je došlo drugo vreme i sad oni priču ko ima manji i tek u jedan moment zvoni nešto, kad vidiš ti Japanca, turija prsu uvo i počinje da priča. Ping pong čiu čiu, ping pong čiu čiu. Znaš kako oni pričaju ko prase kad zaglavi nogu u tarabe? Kaže, ovaj ga gleda Srbin, kaže, šta radiš to? Kaže, razgovaram sa Japan. Pa kako to razgovaraš, kam ti telefon odokle? A kaže, to je kod nas usavršeno, kaže, mi u prst imamo u palac. Kaže, slušalice, u malići prst, kaže, ovaj mikrofon i mi te, kaže, tako razgovaramo. Ovaj ga gleda, pa dobro. Antene, kaže, uši su mi antene. Dobro, nastavio oni diskusiju, kad u jedan moment više Amerikanac digne glavu i počinje nešto da priča. Kaže, yes, of course, tomorrow, together, I love you. Kaže, koje pa ti radiš, be? Kaže, razgovaram sa ženu, kaže, u New York. Pa kako razgovaraš, kam ti prsti, kam telefon, kam... A kaže, to je kod nas usavršeno, mi ugrađeno imamo u glavu, kaže, i slušalice, i mikrofon u zubi. I mi ste koje pričamo ping pong čiu čiu kao Japanci. Kaže, a vidim, nemaš antenu, kaže, hoćeš ti ugradim jednu, čisto da... Zbog bolji prijem, kaže, ne, kaže, sve to, kaže, imamo mi, sve, uši su mi antene, sve u redu. I nastavljeni diskusiju i sad Srbin, koje Srbin ima? Srbin po stari srpski običaj, obično nema ništa, ali tako? Ima onaj sat od Bugari, znaš, on nije sa zlatne brazletne, onaj, što smo kupovali za 2-3 crvene. Znaš, onaj sa sunu brazletnu što te depilira do lakat. Opasni sat, sve pokazuje, samo vreme ne pokazuje. Ali ima razne muzike na njega i on uključuje muziku i ono počne bip, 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 skine pantalone, skine gaće, natrti se okoj i ga bip, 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 ovi isto, znaš, kako su Amerikanci, znaš, kulturna nacija. Međutim, kad vide muško ovoj srpsko dupe, oni vole da ga vide, znaš. Ne su ni toliko plaše koliko bi mu se primaknuli, ali ne može, sad nema smisla od Japanca, jel tako? I on sad, znaš, svi kao se zaprepastili, kao, šta radiš to? Tišina, čekam faks, majke. Normalno. I tako je Srbin ispao najmudriji, jel tako? Doduše, mi smo uvek najmudriji, ali s golodupe prvo. Da. Kad su mi sve te ispričali, sad je interesantna situacija. Mene su me odmah posle toga zvali da mi je... Ne, u miliciju ne.
Ne za to u miliciju su me zvali, ljudi tamo u miliciju, ovi naši milicajci, sad, od kad su evropski postali, imaju znaš, sve se nakitili, imaju kompjuteri, bre. Majke mi. Sad ne znam da li znaju da rade s njih, ali imaju. Imaju kod digitrončići, igraju se tamo video igrice. I sad oni hitno me zoveju tamo na kompjuter, videli da mi istekla lična karta i sad moram mi davaju novu. I vikaju me oni mene. Doduše ne su me baš vikali, došli su s kola po mene. Došli su s kola, fina kola, ona koja je tapacirana, onaj kombije bi ja, s rešetke na prozori da me neki ne gađa, da me utepa, da. Voze me, fina, kulturna nacija, bre, sve je fino, znaš kako su to i pismeni milicajci. Dođem gore, znaš kako, lične karte se davaju u sup kod nas isto kao kod vas, je li tako? Doduše to je bilo 12, pola 1 noću, malo je kasno bilo za ličnu kartu, ali rade, ima dežurni, rade. Sad ne znam da li im se to plaća, ali oni rade, ljudi, video. Nema mnogo gužva u 12, pola 1 noću. Nema, to sam primetio, doduše niko ne je bija, samo ja beo. Ja sam bija i ovaj dežurni milicajac. Preko put mene sedi, gleda u mene, ja ne gledam u njega, jer ne gledam u čoveka kad ga ne poznam, uopšte ne. I on gleda u mene i sad ja onako, a ovamo u jednu susednu prostorinu 5-6 metra od mene, iza neka vrata tamo čuka se nešto, vika, dere se neko, ko da ga koljeju. Rekao me, brate me, da uspostavim kontakt, jel tako? Gospodine, pošto ne smijem više da vikam druže, možete me opići sa spendrek. Gospodine, rekao, koji bi ovaj vam ovu sobu što se dere? Ja računam, to je soba za pasoši, pošto pasoši se teže se vade od ličnu kartu. Rekao, koji bi vam ovu iz ova vrata što se dere? Kaže, stolar. Pa rekao, šta mu radite? Rendišemo mu dupe. Rekao, majke mu, šta li sam ja po zanimanje? I setim se. Rekao, ja sam poslastičar. Mene li će ližete? Aha. Oće. Ne se on zbunio uopšte. Ne, uopšte ne, to je toliko veselo ko što izgleda. Kaže, odlično, kaže, imali smo juče jednog poslastičara. Pa rekao, šta ste mu radili? Mutili smo mu jajca za tortu.